Ovo je dobar dan. Zahvalna sam što mu svedočim. Imam sreće, probudila sam se jutros. Ne uzimam zdravo za gotovo svoj dan. Ja biram kako ću se osjećati danas i svakog narednog dana. Ja sam dovoljna. Svakim danom učim da se volim još više. Svakim danom učim da prihvatim svoje telo. Moje telo je moj dom i zahvalna sam što ga imam. Moje zdravlje je moj blagoslov. Svi moji problemi imaju rešenje. Opraštam sebi za sve greške. Greške su znaci da ne odustajem. Ako ne odustajem, ja sam lider. Moji izazovi mi pomažu da rastem. Nisam savršena, ali sam dovoljna. Sjajna sam baš ovakva kakva jesam. Danas će biti sjajan dan. Biram svoje emocije danas i svaki naredni dan. Imam ljude koji me vole i poštuju. Imam sebe. Stajem iza onoga u što verujem. Moji izbori su moj život. Zato biram ono što želim. Prestajem da radim ono što me ne puni, malo po malo. Verujem da imam san koji je stvoren za mene. Verujem da ono što želim, to mi pripada. Mogu da prevaziđem sve. Mogu da uradim sve na šta se usredsredim. Dajem sebi dozvolu da biram. Sljedeći put ću izabrati još bolje za sebe. U redu je ne znati sve. U redu je rasti svojim tempom. U redu je imati svoj put koji je drugačiji od tuđih. U redu je biti autentičan. Sve što mi je potrebno sada već imam. Sposobna sam za toliko mnogo stvari. Sve je uvek u redu, čak i onda kada ne izgleda tako. Verujem u sebe. Ponosim se sobom. Zaslužujem da budem srećna. Slobodna sam da donosim sopstvene odluke. Zaslužujem da budem voljena. Ja upravljam svojim životom. Imam moć da ostvarim svoje snove. Dobre stvari mi dolaze. Ja sam važna. Moje samopouzdanje raste kada izađem iz zone komfora. Moje pozitivne misli kreiraju pozitivne emocije, a pozitivne emocije kreiraju visoku vibraciju. Visoka vibracija kreira ono što želim. Danas ću prevazići svoj strah. Otvorena sam da učim i rastem. Svaki dan krećem ponovo. Ako padnem, ustaću, idem ponovo. Ja sam cela i dovoljna. Poredim se samo sa sobom. Mogu sve što želim. Mogu da budem sve što poželim. Pitanje je vremena. Daću sve od sebe i to je dovoljno. Prihvatam se tako kako jesam. Danas će biti divan dan. U redu je praviti greške. Donosim dobre odluke za sebe. Jaka sam i odlučna. Ja sam proizvod svojih odluka. Okružit ću se pozitivnim ljudima. Danas će biti moj dan. Unutrašnja lepota je važnija. Unutrašnja snaga je važnija. Koliko god je teško, mogu ja to. Mogu da živim u sadašnjem trenutku. Započinjem dan pozitivnim mindsetom. Sve je moguće. Ako mogu drugi, mogu i ja. Zračim visokom vibracijom. Prelepe stvari će mi se dogoditi. Mogu da udišem duboko. Sa svakim udahom osjećam se mirno i snažno. Ja sam original. Zaslužujem dobre stvari u svom životu. Ja sam odgovorna za to kako posmatram stvari i ljude oko sebe. Ja radim svoje stvari u svom ritmu. Biram da imam prelep dan danas. Kontrolišem svoje emocije. Moje mogućnosti su beskonačne. Spremna sam da uspem. Gradim svoj život po svojim merilima, kroz svoje izbore. Moja sreća zavisi od mene. Danas počinjem drugačije.
Verujem svojim odlukama, biram svoj stav, biram svoj odgovor na životne situacije. Od mojih reakcija zavisi moje iskustvo. Postajem najbolja verzija sebe. Danas zračim pozitivnošću. Postajem magnet za ono što želim. Sreća dolazi iznutra. Što više otpuštam želje, one brže dolaze. Ono što želim da dam svetu je svetu potrebno. Ne bih imala san da nije važan. Zahvalna sam na ovom danu. Trudim se da svaki dan dam sve od sebe. Ako mi juče nije bio dobar dan, ne znači da danas neće. Dan zavisi od moje namjere da bude dobar. Moja energija raste. Ja sam Bog.